Da, da. Ja sam našao u skromnim radnjama za mog sina i čerku tako lepih stvari do 2.000, 3.000, 5.000 dinara. Ne mora to da bude Gucci, Prada za decu, da. Lapin. Ne, ali ovde je poenta da za sebe kupuje skupo, a da je detetu kupuje za možda ono, ipak ona je odrasla osoba u javnom svetu, mora da daje značaja kao i mi. A što moramo? Pa šta je na meni koža i na tebi majica? Što pa, moramo? Zato što pa, imamo da ponudimo neku rečitost, imamo neko znanje, imamo ali nešto, intrigiramo. Ali kada se traži izgled, znači figura, ona je takva, ja ne znam ovu... Pa ti kad imaš karizmu, možeš da obučeš košulju od 10 eura. To je druga, to je drugi način. Ovo, ovde se piše o tome, daje se akcena, da li je ona nešto jeftino kupila detetu, a se... A to ono kad nemaš šta drugo da ponudiš. Ja nikad nisam davala da se o meni piše šta imam ili nemam.